8, pa gospodin Penava, ako je dobro zdravljamo, može doći do 80, kaže gospodin Mlinarić malo prije, prije sat vremena, 77, koji je broj? Dakle, ovako bih rekao, sigurnih je 77, ali slušao sam i gospodina Radića koji je rekao da će i njegova politička opcija podržati vladu, dakle, moguće je da će biti 79. Kada ćete biti sigurni u broju? Pa, siguran sam u onome trenutku kad znam da imamo 76. To je većina. Ona nije ni na koji način upitna, ali, dakle, za sada je moguće 79. Što se gospodinom Čabajem i gospodinom Peternelom? Jesu oni u nekom drugom klubu ili su sad nezavisni? Za sada znamo da nisu dio kluba Domovinskog pokreta, ali kakav će biti njihov budući status u ovom trenutku ne mogu odgovoriti.